dobrodošli. Moje ime je Suzana Miličić, ja sam vođa projekta koji se zove Euteka, Evropska unija u vašoj biblioteci. I moderirat ću ovaj skup i potrudite se da se vama razgovaram o jednoj temi koju smo izabrali danas za Pirot, koja bi trebala da bude u sredinama što bolje informišu o Evropskoj uniji. To podrazumeva da možete da dođete u svoju biblioteku i da tamo nađete informacije konkretno kako mogu da studiraju napolju. Ako ste vi ili neko u vašoj sredini se bavi voljnim sobrasem građana u Evropskoj uniji. U Srbiji u ovom trenutku utak, to će biti polica, računar, sto stolica, sve vas ne budete želeli da se na publikaciju koju je Kancelarija za evropske integracije vlade Republike Srbije izdala, koja se zove Mitovi u Evropskoj uniji, koja je inače i meni možda najbolja publikacija, najbolji alat za komunikaciju sa građanima o tome, zato što su u ovoj knjižici nalaze sve one najčešće zablude sa kojima se svi mi suočavamo u javnosti, a koje opstaju, da od toga da ćemo izgubiti nacionalni identitet, nećemo moći pišemo ćirilicom, preko toga da nećemo moći pečemo rakiju, ne znam šta, jedemo ovako ili onako mesto i niz drugih koja u stvari zahvaljujući našim medijima i našim štampima u ovom opstaju.